Poštovani prijatelji, sportski pozdrav, dobrodošli u četvrto izdanje emisije Zrenjaninska arena. I pored toga što ima zaista mnogo problema sa koronavirusom, što dosta klubova ne trenira, mi smo ipak uspeli da vam pripremimo ovo izdanje emisije Arene, pa da krenemo redom. Dakle, emisija koja je posvećena borilačkim sportovima i borilačkim veštinama. Na samom početku da vidimo šta je to aktuelno u boks klubu Banat. Redovno kolo regionalne lige Vojvodin ipak je održano u Novom Sadu. Pored brojnih klubova koji su poslali svoje takmičare, to je uradio i boks klub Banat. Sjajan nastup u Novom Sadu imao je mladi takmičar Banata, Dario Tomić. Takmičenje je bilo u Novom Sadu, to je kolo lige kao regionalno. Imao sam dobrog protivnika, čuo sam da je bio na pripremi za reprezentaciju, njega sam već jednom bio pobedio, sada je bio drugi put. Težak je meč bio, baš onako težak, zašto sam se iskidao dosta kila i sve. I izdominirao sam ga sve tri runde i osvojio sam pehar za najboljeg juniora. Kažem, pretpostavljam da si zadovoljan ne samo rezultatom, nego i načinom na koji si boksovao. Da, zadovoljan sam. To mi i trener rekao i kogod da je prišao je svako treneru posle meča i rekao je da je zadovoljan kako sam radio i svidjelo im se moj način boksa. Dobro, kaži mi, je li ima još nešto do kraja godine u takmičenju ili je ovo otprilike sve za sada? Pa, za sada trenutno ne znamo, zato što sad se ovo stanje sa koronom i tako da ne znamo šta će biti do kraja godine. Vidjet ćemo. Jel bi volio da imaš još nekih bar mečeva? Pa ja bih volio da imam bar još jedan meč da zaokružim na 10 mečeva, pošto mi je ovo bio 9. meč, tako da... Kako ti je skor? 9-1. Jel moglo da bude i 9-0? Pa, moglo je, ali imao sam baš teškog protivnika taj meč, tako da... Dobro, i ništa, je samo kratko planovi za narednu godinu, pod uslovom da se ovo sve stabilizuje i da bude normalnih takmičanja, u smislu da nema... Pa, sledeće godine sam mlada, prva godina mladih. Tako da očekujem isto državno prvenstvo vojvođansko, zavisi kako će stanje biti od ovog korone i to, očekujem je to državno i vojvođansko, pa vidjet ćemo šta će biti. Ima još kola lige dosta, tako da... Prezentacija? Pa, vidjet ćemo šta će biti, mislim, ne znam, treba i da valjda da me pozovu. U klubu su zadovoljni nastupom Darija Tomića na redovnom kolu regionalne lige Vojvodine, to potvrđuju reči prvog trenera kluba Milivoja Šojića. Održano je to, da kažem, 6. kolo lige. Mislim da je to ujedno i zadnje kolo lige, održalo se kolo lige čak u Beogradski region, Šumadijski region, sad jugoistok, ne znam tačno da li je održano, ali eto, u principu svi smo odradili to 6. kolo za svako za svoj region i svi mislimo da je to jedno od zadnjih kola, da jednostavno situacija neće dozvoliti da se ta liga nastavi, tako da to što je bilo, bilo je za ovu godinu i nadamo se da... da ćemo izaći što pre iz ovog kolapsa po znacima navoda i da ćemo nastaviti dalje da se bavimo sportom. Što se tiče našeg rezultata ili opšteg utiska za ovu godinu ili za ovo kolo lige, što se tiče kolo lige, sasvim korektno prijavljena 4, uparen jedan takmičar koji je proglašen za najboljeg takmičara u svojoj uzrasnoj kategoriji, Dario Tomić, inače junior do 70 kg, pobedio je domaćina jednoglasnom odluka sudija, zaista je pokazao umeće u ringu i shodno tome dobio i pehar za najboljeg juniora. Što se tiče samih rezultata i odziva tim pojedinačnim prvenstvima, sve to, u principu mislim da smo prošli dobro, odnosno da smo zadovoljni sa svim tim rezultatima koje smo postigli i sigurno smo zadovoljni, rezultati su zaista dobri. Nastupalo se koliko je moglo da se nastupi u ovom vremenskom periodu, koliko je to situacija dozvoljavala, ali bez obzira na sve, medalje su tu, uspesi, rezultati, rangiranje kluba je zaista sasvim korektno, tako da mislim, bez obzira na sve, Banat ipak zabeleže ovu godinu na najbolji mogući način. Kako protiče trening, je sad vidimo da vas je manje u sali i da poštujete te mere? Jeste. Minimalno nas je u sali, znači baš ono ko je dokon, ko može, ko hoće, ko ne bi da izostane sa treninga, tako smo namestili neku koncepciju, ima nas minimum, ali mislim da će i to prestati uopšte, da ćemo jednostavno zaista otići na pauzu jednu malu dužu, baš iz razloga ove korone i svega toga, ali ova nedelja završit ćemo ovako, za sledeću nedelju ćemo razmisliti šta ćemo i kako ćemo, obavestit ćemo sve članove, pretpostavljam da sledeća nedelja može biti prelomna, ili ćemo prekinuti ili ćemo još odraditi jednu nedelju i onda definitivno prekinuti i sa treninzima. Što se takmičenja tiče, to je kraj za ovu godinu definitivno. U klubu su podvukli crtu što se tiče ovogodišnjeg takmičenja. U danima koji slede bit će rešeno da li će u narednom periodu biti prekida treninga ili ne.
Nakon priče o boksu, prelazimo na tekvondo. U toku protekle nedelje posetili smo trening i tekvondo kluba Zrenjanin. Kao i svi sportovi, tekvondo je zbog aktualne zdravstvene situacije u čitavom svetu morao da odloži i pomeri brojne takmičenja. To sigurno utiče na rad klubova i treninge. U tekvondo klubu Zrenjanin nema kukanja i prenemaganja, nego su se prilagodili datoj situaciji i nastavili sa treninzima. O tome govori jedan od trenera u klubu, Slaviša Perić. Očekujemo i nadamo se, kao i svi ljudi, građani Srbije, da će se ovo smiriti i da će se vratiti normalizaciji života. Do kraja decembra ima šanse da odradimo Kup Srbije za kadete i senjore. Očekujemo da ćemo izaći spremni. Mi smo restovali naše grupe po petoro maksimalno u grupi. Radimo po sat vremena, 40 minuta, kako kad. Sve zavisi od plana i tehničko-taktičkih elemenata koje ćemo obrađivati na treningu. Ono što bi trebalo, tačno u decembru se drži, to je to evropsko prvenstvo u Sarajevu, tako smo pričali za kadete i seniore. Trebali ste da imate predstavnike tamo? Kadeta, da. Trenutno stav asocijacije je da se ne ide zbog bezbednosti i zdravlja takmičara. Poštujemo to. Ostatak ćemo vidjeti šta bude bilo i kako bude bilo, ali definitivno takmičenje će se održati evropsko, seniorsko, olimpijske kategorijama i evropsko, kadetsko. Kako protiče ovi treninzi? Ajde, razvučeni su sigurno sada duže traju, u smislu da vi više vremena provodite ovde u sali, ali mnogo je manje dece i ovih takmičara, možda je čak sad lakše raditi, ali napornije. Prilagođavamo se situaciji, radimo po 9 sati dnevno, svaki drugi dan probamo, održavamo čistoću i dezinfekciju sale, imamo sva sredstva koje su potrebna da bi se normalizacija treninga održala. Deca su, što kažemo, disciplinovana po pitanju poštovanja pravila vezano za COVID-19, školu uče, nemamo nikakvih problema, prilagođavamo se jednostavno situaciji kao i svi u ovoj našoj državi. Trening grupe kluba koju su mi posjetili prilagođen je aktualnoj situaciji. Nije bilo previše članova na treningu. Sada vam predstavljamo jednu mladu i novu članicu kluba. Ja sam Marta Višnjić, imam 13 godina, idem u osnovnu školu Jovan Dučić u Kleku. Dobro. Ajde, čujemo, koliko dugo se baviš tekvondom i zašto si izabrala baš ovaj sport? Pa tekvondo sam počela treniram pre mjesec dana. Pa trenirao sam odbojku, pa mi se to baš i nije nešto svidjelo i mislim za neki borilački sport. Dobro, kaži mi kako se sada protiču treninzi, da li je to otprilike ono čemu si se nadala ili je nekako drugačije? Pa jes, treninzi su super, treninzi su isto super. Polagala sam za viši beli u formama i sad spremam za žuti da polažem. Ajde, pošto si nam sve ovo lepo ispričala, možda i prilika da pozoveš neke drugare da dođu, ajde da im kažeš, je li teško se uklopiti, nije, kakav je kolektiv i da li neko iz tvoje bliže ili dalje okoline bi možda želeo da dođe da trenira? Pa, treninzi su super i treneri su jako dobri i društvo je ovde jako dobro. Lepo sam se uklopila i... Kako reaguje tvoje okoline na tvoje treniranje? Pa, mislim, svi me podržavaju. Jel ima možda neko zainteresovan drugara, drugarica, ste pričali već dosta sa njima o tome? Pa jesam, ali kao već od nešto treniraju pa ne da prekidaju. Bez obzira što do kraja godine praktično nema više takmičenja u klubu, će se redovno trenirati dok budu postojali uslovi za to. Svi se nadaju da će naredna godina biti mnogo bolja i ono što je najvažnije u ovom trenutku, bez koronavirusa. Mačevoci i Omladinca vredno treniraju i pored toga što su neka takmičenja odložena, da vidimo šta je to novo i aktualno. Mačevanje je sport duge tradicije ne samo u svetu, nego i kod nas. U Zrenjaninu mačevanje kao sport postoji od kraja 19. veka. Mačevački klub Omladinac je nosilac razvoja i kontinuiteta ovog sporta u gradu na Begeju, više od 100 godina. Tako i danas, uprkos pandemiji koronavirusa, u klubu se redovno trenira uz poštovanje svih mera zaštite. To potvrđuju reči prvog trenera kluba, Nikole Petrovića. Takmičenja su nažalost odložena zato što na centru gde se održavaju treninzi na sajmu u Beogradu se pojavila prva jedna takmičarka koja je bila zaražena, koja je učestvovala nekoliko takmičenja, pa onda poslednje još jedan, drugi, treći, sedmi, tako da su nažalost prvo odložili za dve nedelje, a nakon toga do daljnjeg, tako da u principu sad mi ne znamo tačno kada će da budu održana, ali mi treniramo, spremamo se kao da će da budu već sledećeg vikenda. Nažalost, ova epidemiološka situacija nije samo pogodila tamo treninge i takmičenje, već i ovde kod nas. Mi držamo treninge u našim redovnim terminima, ali zbog
dosta bolesti, kao što znate, u našem gradu. Uglavnom ne dolazi toliko puno takmičara na trening, već dolazi tako oko 10 ora, nekad preko toga, ali dobro, koje mogućnosti da dođe, dolazi. Trudimo se, držimo treningi prepodne individualne, borimo se protiv ove situacije kako god možemo. Trudimo se da se ne desi ponovo pauza, koja je na neki način čak i neizvesna za neko vreme sad kad dođe decembar. Trudimo se da ne produžimo, da bismo morali ponovo sve fizičke pripreme i početak sezone da ponavljamo, već da nastavimo što brže pre nego što smo stali. Akcenat je, pretpostavljam, na nekom individualnom radu, na ispravljanju, ajde, nekih grešaka na novim tehnikama, eventualno nekim, ajde, da kažemo, nekim drugim žargonom, možda futbalskim nekim kombinacijama, tako, što se tiče mačevanja. Tako je, baš kombinacijama, to se tako ne zove mačevanje, ali uglavnom mačevačkim tehnikama. Pa sad, kako je sredina sezone i kako smo trebali bi da budemo u jeku takmičenja, sada nije vreme za fizičke pripreme i za neke druge stvari, već radimo na tehnici i na taktici koja se najbolje vežba individualno, koja se u mačevanju zove mačevačka škola. Da trener radi individualno sa takmičarima, ispravlja ga, uči ga novim tehnikama, radi na distanci, na tajmingu, na brzini i najviše na učenju novih tehnika, ispravljanju starih koje su loše i poboljšavanju onih koji su dobri. Mi se trudimo da to radimo na svakom treningu ovom, a pošto ima puno takmičara, nekada ne stižemo, pa držimo treninge prepodne individualne gde to postižemo da uradimo. Ja kao trener dajem akcenat puno na tome, zato što znam da je to jedan od najboljih načina za napredak i jedan od jedinih uslova da se ostvari vrhunski rezultat. Kaži mi, koliko je teško animirati takmičara, ajde, svi se onako nadaju, svi najviše ipak vole ta zvanična takmičanja, što državno prvenstvo, što neke turnire, kupove, ajde, nažalost, cela godina je ovako problematična, ne samo za mačevanje, nego za sve sportiste. Tako je, teško držati motivaciju i želju takmičarima da dolaze, ali treninzi su zanimljivi, u toku dve nedelje nikada ne ponovim isti trening, svaki put bude nešto različito, od igrice do načina zagrevanja, kroz vežbe koje radimo u paravima, kroz zadatke na borbama, trudimo se da ih animiramo da rade, ali ja mogu da se pohvalim da ovi naši takmičari rade i na svoju inicijativu kod kuće. Predpodne imaju trening, rade vežbe snage i stezanje, trude se, žele da postignu što bolje rezultate, tako da su oni sa željom motivacijom na mestu, ali ovi novi takmičari, sa njima je teško održati im želje i koncentraciju, pogotovo maloj deci, ali trudimo se na sve načine da ih zadržimo i pokušamo da čak i pridobijemo neke nove članove. Ajmo onako, kad smo već kod novih članova, naravno upis u školu mačevanja uvek aktualan, bez obzira na situaciju, naravno sve pod uslovom da treninzi budu dozvoljeni. Tako, sve pod uslovom da treninzi budu dozvoljeni. Mi uvek imamo upis mačevačkih, novih članova u mačevački klub, treniramo ponedeljkom, sredom i petkom od 19 do 21 čas, utorkom i četvrtkom od 22 i 30, gore u Potrolju u Partizanu. Pošto je mačevanje takav sport da ne moramo da tempiramo formu za početnike da dođu tačno u septembru, oktobru, mogu da dođu u bilo kom delu sezone jer im treba nekih par meseci da se uopšte prilagode, da rade borbe, a takmičenje dolaze tek kasnije. Neki idealan uzrast za početak treniranja bi bio između 8 i 12 godina za decu koja nisu trenirala ni jedan sport pre toga, a mogu i mlađe deca koja su se bavila nekim simetričnim sportom pre toga, neko plivanje, gimnastika ili možda čak i košarka, rukomet, a najviše preporučujem deci koja su probala već jedno 4-5 sportova, ne mogu da se odluče da dođu da probaju, verujem da će im ovo biti zanimljivo i da će dugo kod nas ostati. Pomeranje kup takmičenja na neodređeno vreme sigurno je napravilo određene probleme ne samo u mladincu, nego i svim drugim mačevačkim klubovima u zemlji. No protiv više sile se ne može i ipak je zdravlje najvažnije. U klubu su to iskoristili za dodatne treninge i usavršavanje mladih mačevaca. Sada vam im predstavljamo neke od njih. Sara Majkić, u nedelju punim 15 godina. Treniram od prilike godinu dana i mesec dana. I to je od prilike to. Kaži mi, kako si se uopšte odlučila za mačevanje, da li si trenirala nešto pre toga? Trenirala sam dosta sportova pre toga, bavila sam se plesom dosta dugo, od prilike nekih 6 godina ili 7 čak. Posle toga nešto kratko odbojkom i nakon toga plivanjem i onda sam odlučila da batnem plivanje i došla sam u mačevanje. Šta je presudilo da ostaneš za sada, nadamo se, i do daljnjeg u mačevanje? Pa da, sad i da hoće, nakako ne bih mogla tek tako da napustim, baš mi je sraslo u srce i baš sam zavolala mačevanje. Pa ne znam, nešto me je prosto privuklo ka sportu, čitala sam svašta i gledala sam i onda mi je tako zanimljivo izgledalo, a onda sam shvatila da je jasno zanimljivo. Kaže mi, si išla dosta neka takmičenja, mada je ovih zadnjih godina dana stvarno ima puno problema i sa koronom, puno je odlaganja, da li si imala neka takmičenja, da li si eventualno osvajala neke medalje? Imala sam dosta takmičenja, doduše nažalost nisam ništa osvojila, ali bit će polako, tek je godinu dana, ima vremena i to je sve veliki proces i bit će sve okej. Kaže mi, koje oružje radiš, pretpostavljam da je floreta, tako? Nije, radim mač.
Kako si odlučila za mač ovde u klubu, ipak ajde kažemo akcenat na floretu, to je ipak tradicionalno oružje od Zrenja? Pa da, većina radi floret, ima nas malo manje mačista, ali tu smo negde. Pa ne znam, nekako kad sam došla odmah u klub, imala sam više šanse da osvojim nešto, da imam neke uspehe u maču više nego u floretu, pošto sada deca koja treniraju floret treniraju dosta dugo vremena i onda nekako sam htjela da se oprobam u maču, pošto duše mač na neki način jednostavniji od floreta. I onda, pošto sam bila i nova i sve to, možda da počnemo nečeg jednostavnijeg, pa kasnije da nagrađujemo nešto malo komplikovanije. Ništa, i na samom kraju, kako tvoja okolina gleda na tvoje bavljanje mačevanjem, dakle neki drugari, drugarice, da li je neko od njih to možda trenirao ili možda im se zainteresovao? Pa nije niko do sada. Moja porodica uglavnom to gleda kao sport gde se mi međusobno izbodemo i izvašta nešto, ali nadam se da će doći do gleda da to nije toliko strašno kao što izgleda i kao što zvuči, a ostali komentari su veoma pozitivni. Kako se bliži kraj godine, nije izvesno da li će biti još mačevačkih takmičenja. Od ove emisije, pa u svakoj narodnoj, gledat ćemo da vam predstavimo jednog velikog asa koji se trenutno više ne bavi, dakle, aktivno sportom ili borilačkom veštinom koji se bavi u smislu takmičenja. Ono što sada sledi je priča sa Slobodanom Popovim, nekada uspešnim takmičarom u kickboksu i Savate, dakle, između ostalog bio i svetski prvak, a sada aktuelnim trenerom Savate kluba Banat. Kluba, evo u ovoj našoj novoj emisiji Zrenjska arena uvili smo jednu novu rubriku da ovim mlađim naraštajima predstavimo, da kažemo, nekadašnje asove u vreme kada su bili aktivni što se tiče ovih borilačkih sportova. Ti si počeo da se kao prvo baviš kickboksom, ali tako? Pa jeste, davne 1990. pre 30 godina ja sam počeo upravo na ovom mestu u hali Sporto Medicine, koji izgledao mnogo drugačije, bila je boksarska sala ispod tribina, a posle boksa se trenirao kickboks, taj termin kod trenera Veljka Balaća. Ja sam tad počeo da se bavim kickboksom, iako je naš trener Balać uporedo radio i savate i kickboks, tako da ta tehnika bila i savate iz kickboksa. Kaži mi, kako si se odlučio baš za kickboks, jesi trenirao nešto pre toga i onako, kako je tekla karijera? Pa, u osnovnoj školi sam trenirao košarku kod profesora Milenka Toskića, svi ga znaju, legenda zrenjaninska, i tu negde pred završetak osnovne škole sam trenirao godinu dana vaterpolo, koji mi je onako lepo išao, lep je sport, bio sam golman, ali sam poželeo da krenem sa kickboksom, da naučim samo odbranu. To je bilo tako ulazak u klub, roditelji su se složili, ali posle godinu dana sam uradio prvi meč i onda je to krenulo tako više takmičarski nego rekreativno i istakao sam se, trener me dobro naučio i povremeno sam ga i menjao nekim treninzima kao mlad sportista sa 16, 17, 18 godina. To nije godište za trenera, ali eto tako je bilo da sam kasnije i preuzeo klub, odnosno po zatvaranju sam ponovo otvorio klub sa 20 kojim godinom kad sam imao, sam otvorio ponovo klub i nastavio sam kao trener da radim. Kažem, jesi zadovoljan svojom takmičarskom kickboks karijerom? Pa da, ja sam dosta kao recimo junior, sam već izlazio na seniorska takmičenja i bio prvak Srbije, odnosno tada je bilo Srbije Crne Gore i to, a onda je tu nastala ustala vojska, pa razni drugi problemi, sale, klub nije radio, tako da se ja vratio sportu sa 27 godina. I sa velikom željom da izađem na svetsko prvenstvo, do tada nisam nikad izlazio, po godinama sam bio veliko senior, ali nisam imao toliko mečeva u životu tada, ali toliko sam želju imao da sam trenirao verovatno i više od svih i imao sam dobre trenere i ovde i trenere reprezentacije, da sam u 28. godini izašao na prvo svetsko prvenstvo i postao prvog sveta u savate boksu. Sećamo se tih početaka i naše ponovne saradnje i svih mesta gde si trenirao, kickboks, savate slično, ali ima i dosta razlike. Pa jeste, ima razlike, eto tih prvih godina moji najveći rezultati su bili u kickboksu, ali nekako sam prešao na savate, gospodin Miodrag Rakić iz Rume je ponovo osnovao Savate Savez Srbije, ponovo, nego Savez je postao i 90. godine, ali onda zbog tih ratova i mi smo ne sarađivali, vjerojatno i putovali, uglavnom se ta takmičenja održala u Francuskoj, ali od 2003. i 2004. je ponovo osnovan Savez i meni nekako leglo to da se malo pozabavim više Savateom,
posle 14 godina bavljenja kickboksom, da malo, i uporedo sam, te godine sam bio i prvak Srbije i Srbije se ne govorio ponovo u kickboksu, ali sam izašao na to svoje prvo prvenstvo sveta, već do godine smo išli na Karibe, na svetsko prvenstvo, sam bio drugi, 2006. sam opet bio prvak sveta, tako da bilo je to, ja sam zadovoljan i posle toga sam bio još dva puta drugi na svetskom prvenstvu, znači uvijek sam bio u finalima svetskih prvenstva, 5 svetskih medalja, nije malo, i 3 evropske. Najveći protivnici uvek Francuzi, jel tako? Bilo je tu i sudijskih nepravdi. Da, oni su, ima ih puno, velika je to zemlja i verovatno svake godine bude neki drugi Francuz, prvak Francuske pa izađe na svetsko prvenstvo, ali ja sam se odlično borio sa njima, to više puta ih pobeđivao, nekad i gubio, nekad i nepravde radi, jer vole sudije njihove borce, to je njihov sport, savate. Ali nema veze, nauči čovjek da gubi u sportu, gubi se dosta i u životu, razne nepravde nas se dešavaju, tako da možda to je životna škola. Jer ja sada više se ne takmičim, ostao sam trener u klubu, ali na drugim poljima u životu nikad ne odustaješ i uvijek se boriš onda do kraja, dok ne uspeš. Uporedo sa takmičarskom počeo si da razvijaš i trenersku karijeru i kroz kickboks, naravno to od ranije, i kroz savate, i stvorio si nekoliko dobrih šampiona. Tako je, to je bilo onako dosta malo čudno, ja sam se takmičio na svetskim prvenstvima, ali sam uporedo i trenirao svoje borce, na nekim takmičenjima smo se i zajedno, zajedno smo odlazili, tako da u 2009. bilo nas je petoro reprezentativaca u savate, u tu vozbenoj komba disciplini, tako da tu su se najviše istekli Predrag Darijević, Stevan Arsenijević, Gabrić, Strahina, Đurin Dragoljub, Kašić Goran i mnogi drugi. Naravno, ne možemo da ne pomenemo tvoju soprugu Ivanu Popadić Popov, uspešnu atletičar koja čini se još uspešniju članicu Savate kluba. Pa naravno, ona je u stvari i najuspešnija, mislim, uspešnija vjerojatno i od mene, jer ona je imala 6 svjetskih medalja i 3 puta je bila evropska prvakinja i prvakinja svjetskih borilačkih igara, tako da ona je sa atletike opet u nekim godinama, ne kažem kasnijim, krenula Savate i toliko je napredovala. Skidan kapu, ona je ipak velika šampionka. Naravno, sa njom ćemo pričati nekom drugom prilikom i o njenoj karijeri, ali evo, na samom kraju, Savate klub Banat, kickboks klub, fighter, rade i pored mnogih teškoća koje si imao, uspeoš i dalje da pravi šampion. Pa naravno, dosta toga zavisi od nas, ne kažem da imamo volju, imamo znanje, ima dosta polaznika, puno je sala, mada sad trenutno je lako malo redukovano, ali grad, imamo ovu halu, sredstava kad fali pomognu prijatelji, drugari, nekad porodica, tako da ne oslanjamo se puno na pomoć grada koja uglavnom izostane finansijski. I na samom kraju, ajde, jedna poruka za mlađe naraštaje, za one koji počinju u sportu, nema veze da li savate, kickboks, da li borilački sportovi ili bilo koji sport. Pa tako je, lepo je baviti se sportom, verujem da su svi treneri školovani i edukovani i najpre dobri ljudi i da prihvataju svu decu da bi sklonili sa ulice, a sport kojim se bave uopšte nije bitno. Bitno je da budu zdravi i da se druže ovde u klubu uvijek i u svim klubovima. Tako da mislim da je sport prava stvar za mlade. Poštovani prijatelji, bilo sve što smo pripremili u ovom izdanju emisije Zrenjaninska arena. Nadamo se, kao što smo i prošli put rekli, da ćemo se videti i naredne nedelje. Sve to zavisi od toga kako će se razvijati situacija sa koronavirusom i naravno koliko će borilački klubovi iz naše grada i okoline imati treninga i takmičenja. Hvala vam na pažnji, vidimo se ponovo naredne nedelje.